Poštima učili ovdje i dobro došli u novi video. Alo, šta je ovo? Volim ovaj Vorguć, alo, pička je nadao mi kišćinu. Alo, šta je ovo? Alo, alo. Što mu jebat mamu? Moramo da se vratimo u istoriju, kažu Vukištari, moramo da se vratimo kroz istoriju da bismo naučili. O, Vorguć, au, bate. Au. Ma beži Vorguć bre, sad ćemo mi njemu da pokažemo kome on daje kećinu, misli tu neki baja, ne da nikom kećinu. Alo, šta je onaj portal tamo? Alo! Alo? Šta ima tu? Au, brate. Znači, alo, šta je ono, alo? Što kaže, štarač Milija? Putnik kroz vrijeme. Znači hoće nam pomoći da ne naučimo istoriju. Kod ovaj Vorguć pička da je kećine. Alo? Znači on će sad upali taj portal, kaže. Aha. Piću peva, čao, piću peva, žal smrdi. I on dobio, svi dobili kećine. Daj, Vorguć misli, on zna nešto istoriju, nema pojma. Znači kaže, uđi kroz portal. Aha. Alo? Svi dinosaurusi! Što u džungli? Neki dinosaururi, alo! Beži! Šta je ono? Alo? Šta je ono? Alo? Neka kuća. Aj beži, tigrić. Vuki star ovdje. On tu nešto ide, pobegu. Aj, tigr. Šta je ovo? Neko stvorenje unutra. To je triceratops. Spava. Aj, kradi mu jaja brzo. Aj, beži, tigrić. Alo! To je bilo blizu. Ne, opet se vraća onaj dinosaurus koji stavlja urlike. Beži! Alo! Gdje su ovi? Joj, nestali su. Moramo da se nađemo. Ok, našli smo se. Znači, krdo neko dinosaura. To je vrvano porodica ovog triceratopsa koji urliče. Au. Aha. Šta je ovo? Ja, vidio ovog, ima Patrika na glavi. Ali ovaj šmrdije. Ovo je, brate moj, neko krdo dinosauruša. To vjerovatno od ovog porodice. Možda su se oni izlegli iz ovih jaja. Alo, šta je ovo? Šta, vidi dinosaurus pravi logorsku vatru. Ja vidio ovog dinosaurus iz ladne neke. Au. Kakvi ovo dinosaurus, on nema pojma. Au. Aha, te ho vidio, io ću kubiti od batina. Ćao će ovaj Vuki. Oj, še poštro, šmrdi. Beži tamo, naš da istražujemo, vidio ove. O, bože. Znači, ovi dinosaurusi ne napadaju, oni su primitivci. Da ho vidio, aj sad idemo negdje. Ovi su dobri dinosaurusi. Moramo da negdje, nećemo ove jaje Vorguću da nam da 5 čaje. Aha, šta je tamo? Alo, to triceratopsi. Alo. O ne, opet ne urliče. Alo. Beži,
Lele! Beži! Beži. A šta mi izguliš, portališ mi jebat mamu? O ne, to je T-Rex ko Jurlić. Alo, beži! Beži! Molim, šta je ovo?